Dobar dan, dobrodošli u nove inspiracije. Ja sam Žana Kreklajić i nalazite se u emisiji Inspiracija dana i Inspiracija noći. Nadam se da ste dobro, nadam se da ste spremni i raspoloženi za mog novog gosta. Danas sam vam dovela jednog fantastičnog gosta koji, jednostavno, njegova vokacija je da inspiriše, da motiviše, izuzetan je, elokventan je, hrabar je, sam je prošao kroz mnoge promene, pa i samim tim je vrlo kompetentan da govori o istini, ima svoj veoma poznat YouTube kanal Blago za dušu, na Instagramu je takođe izuzetno praćen, šta da vam kažem, ljudi ga vole, a i ja ga volim, i zato sam ga pozvala u moju emisiju. On je Dušan Blagojević ili ti Blago za dušu. To ti je nekako postalo, znaš, kad kažeš Dušan Blagojević, to je odmah čovjek ima asocijaciju Blago za dušu. Pre svega, hvala na pozivu i iskreno, nikada nisam imao lepšu najavu. Nadam se stvarno da će im Bog dati snage da opravdam to. Jo, hvala ti, hvala ti. I srce, što bi se reklo, i duše. Stvarno se, mi smo sad malo tu pročeskali pre snimanja, ali iskreno se radujem što si moj gost, zato što si pre svega jedan pametan, vredan, mlad čovek. I ovo vredan je vrlo važno. I neko si od koga sam stvarno mogla da čujem vrlo važne stvari na koje ljudi danas zaboravljaju. Eto, dopada mi se kod tebe taj neki miks tradicije, rekao bi da si dosta tradicionalan čovek, patrijarhalan, a sa druge strane ti opet ideš napred, gledam sve ove klipove koje radiš, vrlo su nekako prilagođeni su ovom vremenu i mislim da su vrlo onako catchy, moramo malo i engleski da ubacimo za ljude. I uopšte intrigantna si osoba, jedan, kako da kažem, jedan zdrav muškarac. Što je danas, da se ne uvrede, razni, ali eto, prosto ko je zainteresovan za ovakav tip muškarca, meni se čini da ovaj tip muškarca, nažalost, izumire. Prosto došlo je takvo vreme. Ne znam da li je to tvoje neko iskustvo. Iako odmah moramo na početku, možda, ne možda, nego sigurno da razočaramo mnoge dame, Dušan je u srećnom braku, on je tata, ali eto, nekako imamo neki kalup kako bi to trebalo da izglede. Da li se tebi čini da su danas muškarci poput tebe, pa ajde da kažem, raritet? Pa ja verujem da danas vlada jedna kriza muškosti, nažalost. I voleo bih da pričam o tome više, i to mi je onako u planu, da se malo i posvetim muškarcima konkretno, jer kao da smo izgubili smer, kao da su nas ubedili da je to što smo muškarci toksično, a zapravo mislim da nije, i da biti pravi muškarac je nešto na što smo svi mi muški pozvani, jer samo ako smo mi muškarci, vi možete biti žene, i ovo obrnuto. Bravo. Tako da, slažem se sa tim da je nekako danas takvo stanje, ali na nama je to da promenimo, da probamo da se borimo. Sad mi pada na pamet jedna rečenica, kaže: snažni ljudi prave laka vremena prave slabe ljude, slabe ljudi prave teška vremena prave snažne ljude. Mislim da smo danas negde tu kod tih teških vremena i mislim da treba da ojačamo, da se malo, da očvrsnemo i da uzmemo tu svoju muškost u svoje ruke i da popravimo sebe. Čuj, ja znam mnoge koji će biti srećni zbog toga, zaista. Evo, na samom početku da te pitam, ko se tebi zapravo više obraća? Da li muškarci, devojke, žene? Šta ti se čini? Ko onako, ti si nekako čovek koji odaje poverenje. Evo, meni se sad čini da bih ja tebi mogla da odam neku svoju tajnu, da ti poverim nešto svoje veoma lično. I pretpostavljam da takav efekat imaš i na svoje pratioce. Pa ko ti se više obraća? Meni je drago što to osjećaš, zato što je to nešto sa čime sam se vodio od samog početka. Bukvalno, moji pratioci nisu moji pratioci, oni su moji saborci u ovoj jednoj borbi, u teškoj borbi koju svi mi vodimo danas.
I na početku su to bile žene, moram da priznam. Nekako vi žene ste malo otvorenije, pre svega za rad na sebi, i lakše vam je nego nama muškarcima da priznate imamo problem. Zato su to u početku bile žene, a ono za što sam jako, zbog čega sam srećen, jeste da sve više muškaraca ima. I to sve više mladih muškaraca. Evo, prošle nedelje sam imao jedno predavanje, zamisli, u kafiću. To je bilo malo ako opušteno, otvorenog tipa, pričali smo baš o braku, baš o porodici, da. I oduševio sam se kada sam video broj mladih momaka, i još više me oduševilo to što su mi nakon toga pisali, bukvalno nudeći se kao: Dušane, šta god ti treba u toj tvojoj misiji, ja sam tu za tebe. E, da, to je meni dokaz da su mladi momci spremni, da hoće, da im možda samo treba malo usmerenje. Meni se čini, iskreno rečeno, ne da su spremni, nego i da su željni. Željni, tako je. Željni. Tako. Ja bih jako zaista volela, to sam ti, evo, možemo i da kažemo, ja bih veoma volela da kod tebe dolaze ljudi, da kod tebe dolaze gosti, da pričaš, da razgovaraš, da razumeš, da budeš autor. Ovo fantastično radiš, ali mislim da bi u toj nekoj komunikaciji možda čak i više dao, ako me razumeš. Da, slažem se s tobom, zato što uvek mi je bilo lepše i lagodnije da budem u podcastu, nego na primjer u nekoj TV emisiji. Zato što ti u TV emisiji si ograničen. Ograničen si vremenom, ograničen si pitanjima, ovako u podcastu ti možeš bukvalno... Opušteniji smo mnogo. Ovo je razgovor. Jeste, ovo je priča. Da. I tu možeš da iskažeš ono šta si. Zaista, bravo. Tu nema foliranja. Da. Jel' tako, ako podcast traje sat, dva, misli, ti ćeš na kraju krajeva da pričaš o sebi. Da. A tačno je, pošto sam naravno odgledala tvoje gostovanja i super je to, nemam nikakve zamerke, naprotiv, ali malo si onako uštogljeniji. Ovaj Dušan mi je onako top. Da. Dušane, ja bih nekako, ja uvijek volim ono, znaš, kao Rubikovu kocku i malo da raščivijam stvari. Tvoja priča je izuzetno zanimljiva. Ti jesi pričao, ali ovde će sad biti tu neki i novi ljudi koji će možda čuti po prvi put. Ti si momak koji je imao višak kilograma. I to ne ono, da kažeš, blago, elegantno popunje, nego si baš imao višak kilograma. U jednom trenutku si, čini mi se, imao 155, jel tako, sa 16 godina. Tako. Ti si momak koji je mucao, imao si i taj problem. Imao si, koliko sam videla, negde si isto govorio ili pisao, i anksioznost si imao. I ti jednostavno u jednom trenutku svog života uzimaš stvari u svoje ruke i menjaš celu tu priču. Znači, ajde uslovno rečeno, od luzera ti postaješ pobednik. Šta se desilo? Prvo, koliko je to trajalo? Taj moment me interesuje. Koliko si ti mršavio? Znači, krenuo si negde sa... Problem je već bio prisutan pre 16. godine. Si bio krupno dete, da tako kažem. Jesi... Jesam, pa znaš kako, moji roditelji su me odgajali, pogotovo majka i baka, filozofijom zdravo dete, debelo dete, i obrnuto, debelo dete je zdravo dete. Vidi ga, bucko i sladak. Tako je, sladak je ono. Ali naravno, mislim, ja tad nisam bio svestan šta radim sebi, i osladilo mi se. Drugo, ja sam voleo da jedem. Da. I istina je bila da kad sam već bio u 8. razredu, ja sam i tad bio najdeblji u cijeloj školi. Što nije nešto čime se ponosim, ali tako. Ali tada je počela ta moja prva transformacija, o kojoj ja ne pričam često, i nju je prouzrokovala zaljubljenost. Ja sam se pred malu maturu zaljubio jednu devojku. Znala sam ja da ima nešto. I hteo sam da smršam, i mene je pogodilo to, zato što sam ja bio toliko hrabar muškarac, pa sam onda otišao kod moje drugarice i rekao: možda pitaš Anju da li hoće sa mnom na maturu. Aha. I ona kad se vratila da mi prenese utiske, kaže, ja sam pitala, pa šta je rekla? Kao, pa je li debeli dule, pita. Da. Ja kad sam čuo to, debeli dule, a debeli dule, i onda odlučio, mora da smrša. Da, u stvari, znači, ti učinila uslugu. Učinila mi uslugu, da. E, to je nešto što ja volim da pričam sa muškarcima, pogotovo mladim muškarcima, to što nas, ili to što njih žene odbijaju, možda i do njih malo. I svako od nas bi trebalo da počne da radi na sebi, da postane ta najbolja verzija sebe, koliko god to otrcano zvučalo, ali stvarno je tako. I tada je počeo taj prvi moj, da kažem, napad na tu kilažu, na nezdrav način. To mislim da je jako bitno da kažemo. Tad si imao, znači, negde 15 godina. 15 godina, pa dakle, to je mala matura.
Jako je važno da pričamo o tome, zato što mislim da danas, konkretno ja sam radio sa par devojaka koje su bolovale od bulimije i anoreksije, a ja sam išao ka tome. U tom osmom razredu sam na nezdrav način pokušavao da smršamo to gladovanje. Izgladnjivao sam sebe i to sam shvatio koliko imam tu fanatičnu stranu, da sam prvi put uspio da izdržim dan bez hrane, pa sljedeći dan jedem. Pa rekao, ajde, ako sam izdržao dan, da probam dva dana. A izvini, taj sljedeći dan kad si jeo, jesi li se prejedao ili si jeo normalno? Jeo sam šta mi palo pod ruku. Nisam znao ništa da se razumemo od nutricionizma u pravilima. Razumijem. Nego sam razmišljao jako inteligentno, ti si debel zato što jedeš, da bi smršao, ne smeš da jedeš. Da. Što ne valja, ljudi, nemojte da radite to. Ali, evo, da završim priču. I to moje iživljavanje nad samim sobom je išlo do 7 dana bez hrane. Znači, išao sam 2 dana bez hrane, pa 3. dan jedem, pa 3 dana bez hrane, 4. dan jedem, pa tako dalje do 7 dana. Nisi padao u nesvest ili... Ja ne znam kako sam izdržavao, sam Bog mi je spasao i zdravlje i život tada, ali jednostavno ta neka mladalačka energija, želja, taj cilj koji sam imao i uspio sam je tada da smršam. Ali to nije bilo pravo mršavljenje, to je bilo gubitak vode, gubitak mišića. Ja sam već gledao manje, ali na kraju to se sve vratilo. I to govorim da bi mladi ljudi shvatili, to nije način, to nije put. Ja se ne ponosim time, zahvalan sam Bogu što mi je spasao život i zdravlje. E, kasnije sam u srednjoj školi, naravno, to se vratilo i tad sam došao od tih 155 kg. To je bio 3. srednje. Znači, sve se vratilo. I sve se vratilo sve. I otišlo je više. To je onaj jojo efekt. Jojo, znači, ne vratiš ti samo što si izgubio, nego i preko toga. Jer nije se promenjala filozofija života. Da. Nije se promenio pogled na svet, pogled na hranu. Da. Jer zbog toga ja ne verujem u dijete, zbog toga sam je protivnik dijeta. Da. Dok si ti samo na tom režimu, poštovat ćeš dok si na režimu. Kad završiš režim, vratit ćeš na staru. Zato ja ne verujem u spolja nametnutu disciplinu. Ne postoji tako nešto. Svi ovi vojnici kad se vrate iz vojske, iz armije, tako, malo ko od njih nastavi da se budi u 5-6 ujutru. Tako? Da. Zato što je to bilo nametno s polja. Da. Ja volim da ta disciplina krene iznutra. Kao odraz ljubavi prema da sebi. Da sam to osjetiš. Tako je. Da. Tako je. Da. I tu je krenuo taj moj put. Uspeo sam da smršam tada. Malo sam zdravije bio u pristupu jer sam jeo samo jedan po dnevno. Aha. Što je zdravije mnogo nego ne jesti uopšte. I tad sam uspio da smršam. Ali tek nakon toga, tad su me stigli zdravstveni problemi, jer sam zbog pada imuniteta dobio žuticu. I onda sam shvatio, Dušane, vreme je da se nešto menja. Moraš da naučiš nešto. Krenuo sam da čitam, da istražujem, išao kod nutricioniste, naučio fazone, šta su proteini, šta su masti, šta su hidrati, i počeo da treniram. Što je bio game changer, ako kažemo na engleskom. Tako da, eto, to je taj neki moj put što se tiče kilaže. Jel te neko stimulisao za trening ili si sam rekao, sad ćeš ti, Dušane, da treniraš? Ili si imao neke predloge od drugara ili... Tu su dve osobe ključne za moj uspjeh. Jedan je moj otac, a drugi je moj kum, današnji Miloš, današnji drugar. Otac, zašto? Zato što on je bivši sportista i znao je dosta o sportu, ali je znao dosta o psihologiji. I svi oko mene, uključujući i majku iz najbolje namere, su mi govorili, Dušane, pogledaj se na šta ličiš, koliki si, pa moraš da smršaš, pa ajde, sine, smršaj, pa ajde, smršaj, ajde. Pritisak, pritisak, pritisak. Naš Vlada Tjerotić je govorio davno, što više pritiska, što više odskače. Tačno. I kad mi čujemo to da nas neko ne prihvata takvima kakvi jesmo, teško nam je. I onda se opiramo. Ja sam se opirao. I čudilo me što otac nikad ništa nije rekao. Nikad ništa. Jedan put, sjećam se, ujove pokupio mi iz škole, nešto smo pričali oko, da smo išli na zimovanje, i on kaže, sine, ja se ne brinem za tebe da li ćeš ti smršati ili ne. Ja znam da hoćeš. Tebi će samo to da klikne u glavi i kaže, ti ćeš smršati. Sam te godinama kasnije shvatio kakav mi je on dao dar. Pogledao me Gete ovim očima. Jer je Gete rekao, ako vidiš čovjeka samo onakvim kakav on jeste, ostaće isti. Ali ako vidiš u njemu sve ono što on može da postane, on će postati sve što treba da postane. On je bio taj prvi čovjek koji mi je rekao, što si sad trenutno ovakav. Ti kad budeš odlučio, promenit ćeš se. I bilo je tako, kasnije mi davao i smernice oko toga. A drugi čovjek je moj prijatelj, moj kum Miloš, koji je bio isto odličan sportista, mogu da kažem slobodno profesionalan, i koji nikad neće zaboraviti, on je mene bukvalno davio, ajde samo na trčanje, a ja kako trčanje, da digram igrice samo da jedem nešto, ajde, ajde. I on je mene varao prvo, ajde, ajde brate, mrzim me, trčim sam, a on je trčao na trim stazi u košutnjaku, ajde ti biciklom. Aha. Ajde biciklom, rekao, ajde. I onda tako posle par puta kaže, ajde brate ti probaj, rekao, ne mogu. Ajde probaj brate. I ja probam jedan put i on ide ispred mene biciklom
I ja, bukvalno žena poslije 300 metara, duša u nosu. Ne mogu dišem. Pa da, pa ne možeš rekao, kome, ja, nije mi tad bilo kum, kaže, Miloše, ja ne mogu. Ja. Kaže, ajde, brate, evo iza ovog drveta ti je kraj. Aha. Ja izdržam do drveta, kaže, evo iza sljedećeg. On je mene varao. Varao. Varao da. Me i ja sam na kraju istrčao cijelu kruk. Kaže, eto vidiš, brate, da možeš. Da možeš. I to je bio sljedeći klik u glavi. Da. Mogu. Možeš, da. E, ali bilo ključno to što sam imao nekoga što nisam... Imao si posticaj. Tako je, podršku. Da, bravo. I šta se dešava? Kilogrami, kilogrami su počeli da se tope. Moje samopouzdanje, naravno, je počelo da raste. Ti se pretvaraš u labuda. Tako je. Ja počinjem da uviđam da jednostavno mogu da budem drugačiji. Da. Ja počinjem svakim tim izgubljenim kilogramom, moje samopouzdanje je raslo. Ono što je isto važno, možda da kažemo, meni je to mršavljanje pomoglo kasnije završim fakultet. Jer ko pobedi tu borbu sa samim sobom, sa glađu, to je taj jedan od osnovnih naših impulsa, moraš da jedeš čovječe, glad, krče creva, moraš da uradiš nešto. I kad shvatiš, ne moram, mogu da odložim to, mogu da pojedem nešto zdravo, mogu da pobedim sebe. Kasnije mi to pomoglo u mnogim situacijama krize na fakultetu, u raskidima nekim. E, čekaj, brate, ako si pobedio glad, a možeš i ovaj ispit, položit ćeš to rimsko pravo, ajde obligacije. U stvari, ti si se suočio, to Jim Morrison kaže, kao suočite se sa vašim najvećim strahom i bit ćete slobodni. Tako je. A ja moram sad da ti se pohvalim da sam se ja nedavno suočila sa svojim najvećim strahom. Znaš koji je bio moj najveći strah? Strah od letenja. Oh. Da. Nisam letela nekih 20 godina, znači celu večnost, i rešila sam da se suočim sa najvećim strahom i stvarno jeste kao što Morrison kaže. Jeste. Sad je ceo svet moj. Jeste, sad si me podsjetila na Junga kad je rekao, gde ti je strah, tu ti je zadatak. Upravo. I to su one, na primjer, i podsjetila sam, jedan od mojih najvećih strahova je bilo ovo, odnosno jeste ovo što radimo mi. Da pričam. To sam negde govorio si u stvari. Da, sad imamo i taj moment mucanja. Kako si to rešio? A mucanje, to mnogi ljudi ne znaju, ja volim da često pričam o tome. Ko ne zna kako je mucati? Ti tako toliko elokventan si, tako lepo pričaš, imaš taj tu fantastičnu boju glasa, čoveče, mogao bi da budeš glumac, ono, podsjećaš me na pokojnog Ljubu Tadića, taj njegov, ono, znaš. On je bio sjajan. Pa jeste, imaš stvarno taj glas, i onda mi prosto mi ne ide mi to mucanje, sad mi je teško da to zamislim uopšte. I meni je, znaš, koliko mi je puta prolazilo kroz glavu u tim trenucima, kad sam bio ljut na sebe, pa i na Boga, a Bože, zašto si mi dao toliku želju da govorim, a stavio mi mucanje uz to, da moram da ne mogu da govorim. Čekaj, to baš bilo, sad izvini, indiskretno sam, baš bilo jako mucanje. Jeste, mislim, u situacijama nisam mogu da izgovorim rečenicu. Nikad ne zaboraviti na pravnom fakultetu, pošto evo, i to je možda sad kad gledam retrospektivno u svoju prošlost, vidim da sam nesvjesno i uz Božju pomoć išao pravim putem. Upisao sam prava, jako sam znao da mucam, jako sam znao da su 40. kusur ispita usmeni. Pazi. Da. To je stvarno... E, onda sam, nije mi to bilo dosta, nego sam krenuo na debatni klub, znajući da ću ja sad imati to vreme, tih 7-8 minuta... Pa to je još jače od besedništa. Tako je. Jel' tako? Zbog toga što imaš i opoziciju. E, i baš mi se desilo na jednom debatnom treningu, to je bio moj prvi taj trening, naš, kako da kažem, aktivnost, da sam ja ustao, znao šta ću da kažem, rekao rečenicu i počeo se gušim. Počela da te kasnije shvatio da je dobio panični napad. Ja sam tad, ne znam šta mi je. Borim se za dah, krene znojanje, lupa mi srce, zvonim se dlanu, ja sam samo seo i izašao napolje. I tu sam zahvalan još jednom drugaru Milošu, drugom Milošu. To je drugi Miloš. Koji mi nije dao da odustanem. Nije. Koji mi je rekao, brate, to se desi, to može tako se desi, ja sam tad bio indisponiran, ovo nije za mene, ja nisam za ovo. Pazi, neko bi Dušane odustao možda. Razumeš, to su te neke prelomne situacije, neko bi rekao, ja to ne mogu, brate, ja odam. Nisam ja za ovo. Da. Ali to je ta, hvala Bogu na svim tim ljudima koji su bili tu na mom putu, ja odlučim da idem sljedeći put. I naravno, izlaganjem strahu ti shvatiš da taj strah postoji u tvojoj glavi. Da. Pogotovo kad pričam o ovim neracionalnim strahovima. Ali da kažem kako mucati, to je kao da svakoga dana, u svakom trenutku, pre nego što progovoriš, imaš ispit. Sjetite se onih ispita pred najstrožim profesorom. E, tako je mucati. Jer ti ne znaš kada će da napadne to. Užas, da.
I onda se boriš sa tim stidom, sa sramotom da si manje inteligentan. Mm. Deca su surova, pa malo izezuju. Deca su jeziv, da. I onda, ali... Pa, izvini, znači, faktički ti si kroz celu osnovnu školu imao taj problem. Da. Jel' tako? Da, ali ga nisam bio toliko svestan. Pa jesi išao kod logopede, jesi, i to nije davalo rezultat. Jesam i jeste, zato što mi je pomoglo, pogotovo taj grupni rad. Mnogo sam zahvalan i mom logopedu Daci Šoster, onako bude ovo gledala, zna zbog čega ovo pričam. Mnogo mi je značilo to kad te neko razume. Da. Kad te neko razume, kad te neko ne gleda kao da si bolestan. Da. Kao da si, kao da manje, si vrediš. Manje vrediš. Da. Kao da si manje inteligentan. Jer ti si podjednako inteligentan kao i drugi ljudi, samo što jednostavno nemaš tu sposobnost da pričaš, kao da ti je jedna noga kraća. Mm-hmm. E, tako se znaš, a trčiš maraton. Mm-hmm. E, tako je mucati. Ali daleko od toga da ljudi koji mucaju, mnogo njih mi se javljaju, daleko od toga da to treba da ih one sposobi da žive. Većina naših problema mi koji mucamo imamo u glavi. Jer mi sami sebe unapred iskreditujemo. Zato što pretpostavljamo da to neko neće razumeti, samo zato što par ljudi to nije razumelo. Mm-hmm. I to je taj psihološki efekat koji mi treba da prevaziđemo otvoreno pričavši o tome što nas muči. Da. Ali izvini, sad ovako laički pitam, je li imaš ti možda neku tehniku, neku pripremu pred govor, pred, mislim, da li ti se, ne daj Bože, sada desi nekad da, kao, da ti, čini ti se da ćeš da zamucaš ili... Pa, ili je to već davna prošlost? Pa nije prošlost, to se nije, dešava i dan danas. Mucanje je nešto iskreno, sa čime ja koliko ti živiš. Sam te slušala i koliko te pratim, ja te nikad ne čuk da si zamucao. Sad je malo drugačije, zato što sad ja upravljam svojim mucanjem, ne upravljam mucanjem mnom. Mucanje, okay. I to je taj lični rad. Ja, kad radim s ljudima, mi više radimo na emotivnom pristupu tome, jer emocije su jako povezane sa mucanjem. A radiš, znači, i problem mucanja? Ja kažem, ja nisam logoped i treba da odete kod logopeda da postručne savete, po šumove, po tehnike. Mm-hmm. Te tehnike mnogo mogu da pomognu, ali neće tehnike da rade same od sebe. Da. Mi moramo da radimo na njima i sa njima i da jednostavno upoznamo sebe. Ima tu dosta i trikova. Ja sam primetila se da imam ovaj, kako zove, termos. Termos, da. U termosu je čaj. Aha. Sa kofeinom, nije kafa. Jer da sam popio kafu koja ima mnogo kofeina, to bi me uzbudilo i onda bi pričao brže i došle bi smetnje. Mm-hmm. E, ali to dolazi znanjem sebe, poznanjem sebe. Da. Ti si u stvari, znaš, svi mi zapravo, on kao uspeo si, ako si postao ona osoba koja je tebi bila potrebna. Da. Jel' tako? Baš tako, lepo. Ti si u stvari postao ta osoba, koliko ja vidim. Postajem. Ti si postao taj, pa možemo sad već reći, naravno još mnogo toga je pred tobom, ali baza je tu, velika baza. Postao si ono što ti je bilo potrebno, na stranu divni roditelji, razumevanje i tako dalje, ali znaš, bio ti je potreban jedan dušan. Jeste. Jel' tako? Jeste. Jeste, to je taj, pitala si me za prelomni trenutak oko nekih stvari i ostao sam ti dužan. I ovo bih rekao upravo zbog raznih zabluda koje postoje u ovom New Age svetu. E, kad sam ušao u rad na sebi, mislio sam treba da budeš ono motivisan, inspirisan, ajmo, idemo, sve neke pozitivne emocije. A istina drugačija, mene su one negativne pokrenule kad sam se zgadio sebi. Kad sam pogledao sebe, ogledao da rekao, a nećeš više. Nešto pozitiv doc. Kakve afirmacije? Pa ne mogu da gledam sebe od 155 kg gleda, kažem, ti si zgodan, lutko trošnjak, lepa. Lutko lepa, nisi prihvati le, brate. Sebe. Nisi le, brate, imaš 155 kg, treba smršaš. Budi ono što jesi, kao hashtag. To je najopasniji hashtag. To je bravo, najopasniji. Ja to uvek ponavljam. To je dozvola za prosječnost. Apsolutno. Aj sad hoću rog ovde da ugradim, jer to sam ja, budi ono što jesi. I klinci se gube u tome, nažalost, znaš. Baš se gube. Mm. I to je zato im je potrebne su im osobe poput tebe koje će da im vrate, koje će da ih vrate na pravi put, da im ukažu probleme, da razumeš. U svakom slučaju dolazimo do toga da ti da se rađa blago za dušu. Kako? E, to me interesuje. Šta se desi? Ti si upisao fakultet, završio si prava, uskoro ćeš da doktoriraš. Ja sam upisao fakultet, završio fakultet, upisao specijalističke, završio specijalističke, upisao doktorske, umeđu vremenu se zaposlio i shvatio, čoveče, ja sa strane izgledam kao uspešan mlad čovek. Mm-hmm. Kao čovek koji je stvarno ušao u neki voz uspeha. Mm-hmm. Ali žena, osjeća u mojim grudima prazninu. Prazan. I tek tad sam shvatio, ušao sam u pogrešan voz. Mm-hmm. A u pogrešnom vozu žena
svaka stanica je pogrešna. Mm-hmm. Tad sam shvatio da sam gradio jednu sliku tog spoljašnjeg dušanja. Znaš ono što je rekao Erich Fromm, mislim, imati ili biti, imati mm-hmm. ili biti. Mm-hmm. Imati ili biti ili izgledati. Ja sam bio u tom segmentu izgledati, da ja delujem sa strane kao neko koji je uspešan. I delovao sam stvarno, zato što sam više živao tuđe snove. Ali pazi, ti si, izvini se što uskačem, prosto spontano razgovaram, ti si u jednoj fazi svog života zapravo želao da budeš to, da budeš taj duša. Ja sam mislio pa da želim. Pa si onda skapirao da to nije to, prosto, mislim. Mislio sam da želim i mislio sam da treba da krenem tim stopama, mm-hmm. znaš. Ali duboko u meni je upravo postojalo ovo o čemu sad ti ja pričamo i taj trenutak nikad neću zaboraviti. To je bilo kad mi je pokojni deka tad bio u kliničkom centru, možda neka 2006. godina, 2007. godina. Da ja idem kod njega u posetu, neki kišan, olivni dan, i ja slušam Lesa Browna, onog motivacijnog mm-hmm. govornika američkog. Završava se njegovo predavanje, on dobija aplauz, ja vidim ispred sebe na bini, kako meni aplaudiraju. To je bila prva ta slika, da moja neka želja. I naravno, što je usledilo posle, strah. Ko si ti? Kome ti da predaješ? Ti mucaš? Gotovo. Gotovo. Gomilo. Krenu ta negativna uvrenja, krenu ti strah. Sabotaža, samo kreći sabotaža. Klasično, da. Ali tako. Mm. I onda krenim ja tim, da kažem, sigurnim putem, tim utabanim putem i shvatim da sam prazan. I tada se meni javila, uz naravno neka zatvorena vrata na toj ustanovi gde sam bio i hvala na tome svemu, ja shvatim, ej, nije ovo za tebe. Nije ovo tvoja slika uspeha, nisi ti za ovo. I tu krenem da radim na sebi. Opet zbog čega? Morao sam da pomognem sebi. Osjetio sam tu prazninu, osjetio sam tu nemoć, osjetio sam da ne ispunjavam svoje potencijale, a to mnogo boli. To te dovodi godinama do frustracije. Ali si možda pao možda u neku blagu depresiju zbog toga ili... Da, mislim, sada kad gledam sa ovim znanjem i iskustvom, bio sam u nekoj vrsti funkcionalne depresije. Da. Ja tad nisam znao šta mi je, znao sam samo da mi se ne ustaje iz kreveta. Znaš, da, znaš, ne radi se ništa, osjećaš se loše i to traje mesecima. Svaki petak od 12, pola 1 ti se osjećaš srećni jer je posao bliže kraju, a svaka nedelja posle 12 ti osjećaš depresiju. Onda sam te kasnije pročitao šta to znači zapravo u psihološkim knjigama. Ja sam to živeo. I onda sam shvatio da ne, to ne želim i polako počeo da gradim sebi put. I kako je to krenulo? Interesuje me rađanje blaga za dušu. Pa krenulo je, ne znam čije su to reči, da sam čitao tad Briana Tracy-a, gde je on rekao, kaže, ako budeš čitao sat vremena dnevno na određenu temu, posle 5 godina bit ćeš nacionalni ekspert. Ako budeš čitao sat vremena dnevno na određenu temu, posle 10 godina bit ćeš internacionalni ekspert. Ja sam mu poverovao i hvala Bogu što jesam. I triplirao sam to, ne sat vremena, nego 3 sata. Razmišljao sam, čekaj, meni do akademije treba sa ceraka sat i po vremena autobusom ujutru i sat i po nazad. Da li će to biti moje mrtvo vreme, da ga trošim u autobusu blejeći sa strane, ili ću ja lepo da stavim audio knjige na engleskom koji tad nisam znao na mobilni telefon, slušalice u uši i slušaj. I to sam pretvorio u svoj univerzitet u kolima. I tako sam godinama radio. Naučio engleski, uz to slušao na engleskom nešto što mi se sviđa, što mi privlači psihologiju. I knjiga na knjigu. Ja počinjem želimo da vidim neki ljudi koje sam pratio na Instagramu, ne na Instagramu, tad nije bio Instagram aktualno, nego YouTube i Facebook. Ja počinjem da vidim neke njihove citate, nešto pričaju, rekao, a ne, ovo nije njegovo. Ovo sam ja čuo od ovog. Oj, greši u ome. Polako. Oni mažnjavaju. Mažnjavaju pa, masovno. Naravno, pa da. I ja se tu osmenim, rekao, ajde ja krenem sa statusima. Uvijek sam volao pisanu reč i nekako sam bio sigurniji tu. Meni je napisati pesmu ovako, obožavam pesme, ali sam posle i prozu zavoleo. A i lepo pričaš one na Instagramu, slušala sam one neke priče koje... Da, obožavam priče, da. Da, o ocu koji je došao umoran sa posla i to, da. Baš lepo. Da. I rekao, ajde da ja probam te neke, obožavao sam citate, jake misli, ili tako. Ajde probam ja da napišem to što osjećam, da napišem to. I počelo je to stidljivo u vidu Facebook statusa. I ja počnem tako. I vidim ja lajkove. Da. I onda dođe samo misao u glavi, napravi blog, napiši blog. Da. Ma kako? Vidiš, ljudi su to prepoznali. Da. Prepoznali su. I jesu, nešto dobro u tome. I krenulo je sa blogom, pomozi Bože. Mm-hmm. I o čemu sam pisao tu? O sebi, o svojim strahovima, o onim stvarima koje mene muče. O gojaznosti, o disciplini, o strahu. Znaš, o mucanju. I ljudi su počeli da prepoznaju. I to je meni dalo vetar u leđa kad sam ja vidio, ej, kao tvoj tekst, kad sam pročitao, skapiraš sam neke stvari. Super. Da. Ti si bre ono rođeni healer. Opet engleski, ali...
Ne znam, zaista. Ne znam šta je, ali... E, ono ti je mnogo dobro, sad ne mogu, nažalost, da citiram, ali čini mi se da je tipa, da bi postao jak... Moraš da priznaš koliko si slab. Moraš da priznaš koliko si slab. Wow. Da. Mnogo dobra rečenica. Pa nema, baš ovo što smo dotakli za strahove, meni se mnogo sviđa. Ima ona sjajna priča, koliko istinita, koliko nije, ne znam... Legenda kada su vitezovi okruglog stola Arturovi vitezovi dobili vest da je pronađen sveti gral. Kaže, ustali su sa tog stola i izašli su iz dvorca, ispred dvorca je bila šuma. Kaže, svako od njih je ušao u šumu na mesto koje je njemu izgledalo najstrašnije. Ali naglasak je na njemu izgledalo najstrašnije. Znači, ja moram da uđem u tu pećinu koju se najviše plašim da uđem jer se u toj pećini krije moje blago. To je ono što je pećina bio meni. Pećina stroga u kojoj živi Baba Roga. Ali moja Baba Roga koju samo ja mogu da pobedim, taj zmaj koga samo ja mogu da pobedim. Ja mogu tebe da slažem da se ja nečega ne bojim, ali ne mogu sebe. To je ono što je Balašević pričao, kad potražiš put u središte sebe, staze bivaju tešnje i tešnje. Je to istina? Točno. E, mi se plašimo toga. I zato ja ne volim i kad radim s ljudima i kad slušam ljude da pričaju, rad na sebi je najteži posao koji ćeš imati do kraja života. To nije ništa seksi, ništa lepo. Bude lepo na kraju, ali vrlo često se mučiš i znaš, kao luk. Ima puno slojeva kad ga ljuštiš i plačeš dok ga ljuštiš. Ali zato rešenje problema je veličanstveno. I to je naš poziv na ovom svetu da iznedrimo sebe. Da iznedrimo sebe od tog jednog uplašenog, debelog dečaka koji muca i nosi fiksnu protezu i plaši se sobstvene senke, da stvoriš sebe da budeš drugačiji. I da ti budeš primer svetu. Da. Ako možeš. I ti si uspeo u tom. Pa još uvijek sam na putu, ja verujem, jer ako pomislim da mnogo sam uspeo... Mnogo si skroman, bre, duše. Ako pomislim, znam šta znači kad Čekaj, bre, nije sad ću ispasti, ne znam, prepotentna, ali evo, sediš preko puta mene, fascinirao si me, zaista, uspeo si, čoveče. Shvataš, uspeo si, to ljudi prepoznaju, verujem, evo, malo je kvalitetnog sveta, ja ću ti reći. Ne znam da li je to... tvoje iskustvo, ali moje iskustvo mi kaže, nažalost, u ovom trenutku u kom smo sada, zato što su preovladale te neke druge stvari i tako dalje, malo je tih nekih dušana koji će slušati i raditi na sebi, razumeš, utopit će se u nekoj masi i slušat će trivialne stvari i bavit će se žutilom. Ovakvi ljudi su stvarno rariteti i klinci, a prema da ti kaže, ja sam nešto razmišljala, ne vrem samo klinci, nego znaš koliko znam i žena i muškaraca, ono, u zrelih, u ozbiljnim godinama kojima treba pomoć. Nisu samo deca u problemu, nisu samo klinci u problemu. Znaš, i odrasli su u problemu. Znaš koliko, rekli smo, jako bih volila da se dotaknemo te teme, to su muško-ženski odnosi i vidim da ti to ima i najveću i gledanost i da to najbolje prolazi. Ljudi su, bre, očajni. Ljudi su očajni. Ljudi, evo, Dušane, šta da rade ti ljudi? Evo, ja te pitam. Šta da rade ljudi koji žele vezu, a nikako da i uporno prave istu grešku? Pazi, sticajem okolnosti mnogo, jeli, ljudi znam, malo prijatelja imam, ali mnogo ljudi znam. Ja vidim, bre, devojke koje prave neke katastrofalne greške, koje pristaju da budu neka rezerva na klupi, složit ću se sa mnom, koje čekaju neki poziv koji nikako da se desi jednom u mesec dana, u dva, pa ona sva poleti, pa čoveče, pa kako, šta je tim devojkama, a zdrave, prave, lepe, pametne? Zdrave, prave, lepe, pametne, ali... Šta je to? Šta ti njima savjetuješ? Kako da se dozovu, bre, pameti te djevojke? Te djevojke i ti muškarci. Da. Pa prvo što ja kažem svima i samome sebi, moramo da poznamo sebe, žena. Ne poznajemo sebe. Ja ako ne znam sebe, ne znam ko sam, neću znati ko je za mene. I pristajeću na stvari koje su ispod mene, jer ne cijenim dovoljno sebe. Kad bi čovjek voleo istinski sebe na pravi način, ja garantujem, to je najbolji štit protiv manipulacije bilo koje vrste. I čovjek mora da ima standarde. I to je ono što govorim ja i devojkama i muškarcima. Imaš li ti svoje standarde? Ono me gleda, šta su standardi? Pa nema šta pričamo onda. No. Ti moraš da znaš razliku između standarda i očekivanja. Svi imamo očekivanja. Jel' tako? A nemamo standarde. Šta je standard? Standard je pre svega bezličan. Ne zavisi od osobe preko puta mene, zavisi od mene sa time šta ja hoću da prihvatim. Koliko ja cenim sebe, jel' tako? Nek moj standard bude, na primjer,
da je moj dečko ili moja devojka da su lojalni i verni, da su dobri, jel tako, da je ne znam ni ja, da me poštuje, da mi poklanja pažnju. Ti vidiš, te stvari nemaju veze sa ličnošću. Da li preko puta te devojke Brad Pitt ili običan Mile iz kafića, sve jedno je. Mm-hmm. Ona hoće standard određene vrste. Mm-hmm. I ne pristaje na ono što je ispod toga. I onda me pitaju devojke koje nemaju standarde kad ih nađu, ja onda moram da im kažem, to što imaš standarde je dobro, ali to znači da ćeš možda neko vreme malo biti sama. Jer ti si postavila, ajde da kažemo, ja to volim slikovito da kažem, zamisli da su standardi kao mreža na odbojkaškom terenu. Ne vidiš ono što ne pređe mrežu. Znači, da bi pojam počeo kad ovaj servira moja lopta da pređe mrežu, tvoji standardi su tvoja mreža, one te čuvaju i štite. Znači, to ponašanje tog momka treba da pređe tu mrežu tvoje standarde, jel tako, da bi ti njemu dala šansu. Bez obzira koliko je lep, bez obzira koliko je zgodan, bez obzira koliko ima pratilaca ili lajkova na Instagramu. To nije važno. Važno je kako se prema tebi ponaša. Naravno. Pravilo broj jedan. Važan je njegov odnos. Tako je. Tako je, bez tog odnosa nema. Važno je poštovanje, Dušane. Najvažnije poštovanje. A šta ćemo sa onim problemom što ti ljudi se loše ponašaju prema sebi? Poštovanje kreće od samopoštovanja. Jer ja ako budem, tu se vraćamo na ljubav prema sebi. Ako ja ne volim sebe, ne mogu voliti tebe. Da. Ljubi bližnje svoga kao sebe sama. Ali dolazimo do toga, zašto pre sebe toliko, zašto nemaju toliko poštovanje prema sebi? Eto, sad, izvini što ću ovo reći, ali, na primjer, imaš primjer devojke koja lepo izgleda, niti je gojazna, niti je, razumeš? Ali ona jednostavno sebe vidi drugačije. Ona na sebe vidi hiljadu mane. Ona, iako nema mane, ona vidi mane. Tako je. Znači, problem je i u ovom društvu koje traži neki nenormalan perfekcionizam. Pa nama su, razumeš? Nama su nametnuti ti određeni standardi i kriterijumi lepote. Kardašijanski, koji, Bogu hvala, sad polako... Izlaze iz mode. Malo više izlaze iz mode. Ali taj sindrom je upropastio, generacije. Jeste. Upropastio. E, to meni, znaš koliko puta mi se desi, znaš, naravno ne mogu sve da pročitam, ne, i ti znaš, ne stižeš sve. Ali nekad te nešto te ponuka, pa kreneš da pročitaš, pa te oduševi osoba, kaš kakva briljantna osoba, kakva briljantna devojka, odem da vidim, namenski odem na njen profil, prelepa devojka. Ja stvarno, evo sad ovom prilikom, nije da se hvalim, stvarno pratim mnogo lepi ljudi, ozbiljno. Lepo je to, mislim, lepo je u svakom smislu. I ta devojka, Žana, kako ja, ovo, ono, totalna nesigurnost. Da, pa to je onda, postavio bih pitanje, kad volimo sebe i kad poštujemo sebe, šta to volimo u sebi? I šta nam je to zapravo na prvom mjestu? Znaš, ako ja, a to ja mogu da se pronađem u tim rečima, u toku tog mog mršavljenja došao sam do jednog trenutka kada sam stvarno najlepše izgledao. Mnogo lepo sam izgledao i vodio sam računa ishrani. Pa i sad divno izgledaš. Ali mislim u nekom estetskom smislu, u smislu koliko sam imao definisane mišiće. Mm-hmm. A znaš šta je istina? Kad sam najlepše izgledao, najgore sam se osjećao. Ozbiljno. Tad sam ja shvatio, odnosno to iskustvo mi je pomoglo da shvatim zašto se većina tih lepih devojaka osjeća kako se osjeća. Znaš šta je to? To je možda ono kao, ok, evo, Dušane, dobio si to što si hteo. I to je to. Šta ćemo sad? To je to, bravo. To je ono što ja tvrdim. Ajde da svi mladi ljudi što pre dobiju ono što misle da im treba i da žele. Tek će onda shvatiti što im stvarno treba. Tu možemo da pričamo o istinski bitnim stvarima, to je ovo. Da. To je ovdje. Kada se stvarno zagledaš u dušu, to ja volim da kažem, kada se zagledaš u nečiju dušu i kada tu lepotu shvatiš, izgubiš iz vida one sitne fizičke površine nesavršenosti. Jer ko je od nas ikada pomislio, gledajući svoju baku ili svoju mamu ili tatu, više bih te voleo samo da su ti uši malo manje klempave. Ne razmišljaš o tome. Kad nekog istinski zavoliš srcem i dušom, ma nije ti bitno kako izgleda, a u današnjem svetu se preveliki fokus baca na to vizuelno. Onda mi samo hoćemo da budemo ti prelepo sređeni izlozi, a šta je u radnji manje važno. E, ja hoću pričamo o toj radnji. I pritom svi liče jedni na drugo. Da ne pričamo o tome. To su te oči neke iskošene, nešto, mislim...
Znaš, da. E, tu ljudi ne kapiraju da onda treba kažemo stani bre. Zato ja volim da pričam mladim devojkama na osnovu čega treba da biraju svoje partnere, ne devojkama i momcima. Ako zamislimo, na primjer, u odnosu jedinica i nula, aj tako. Da. Jedinica treba da bude dobrota, ako mene pitaš. Znači, ta dobrota je jedinica koja ide na početku. Mm-hmm. Posle toga, ako je ona lepa, mm-hmm. to je nula. Imamo 10, znači njena vrednost raste. Ako je na sve to i sposobna, imamo još jednu nulu, to je 100, je li tako, još vrednija. Ako je na sve to možda i, ne znam, bogata, još jednu nulu, to je 1000. Milina, je li tako? Da. I tako možemo da ređemo nule da. Po vrlinama. Ali znaš šta je fora? Ako skineš tu jedinicu, šta ostaju? Nule. E, bravo, zbog toga da. Ja volim da kažem, znači neka dobrota bude, ako mene da. Neko pita, i vera u Boga. Jer da. Ja ta dva ne mogu da razdvajam. Ima jedna jako lepa anegdota, to sam čuo od Miloša Vesina, našeg fenomenalnog oca. Kaže, neki Mili iz Čikaga koji je doživao, ne znam, svoju 50. godinu, piše, kaže, svom kumu na Cetinji jer se nije oženio još uvijek. Kaže, kume, aj mi nađi neku djevojku, kaže, valja mi, kaže, da izrodim djecu, kaže, da se Aha. ženim. Kaže, ne zanima me, kaže, iz koje kuće, ne zanima me ni kako izgleda. Kaže, jedno mi je samo važno. Da ume da se raduje i da u Boga veruje. Ja kad sam čuo to, rekao, to je to. Fenomenalno. Jer pazi, ti da zasnivaš život sa nekim ko je nesrećan, ko je nezadovoljan, ne treba ti to. To ti je presuda. Da. Kako je taj tvoj, izvinim, moramo, što se ljubavnog života tiče. Tvoja supruga, velika ljubav, da. Pojavljuje se kada? Pojavljuje se u mojim onako lomnim godinama, ta 28. 29. kad sam ja kao muškarac počeo da sazrevam Aha. i da shvatam da sam spreman. E, to je jako važna stvar. Biti spreman, to je sve. Biti spreman. Znaš, kad si spreman, tu mi je isto pala jedna metafora na pamet. Znaš, ono kad na primjer, zamislili smo ti ja sada na nekom piću, ti si kod mene kući i pijemo vino. Mm-hmm. Ili pijemo pivo, ti piješ pivo. Mm-hmm. I kažeš, Dušana, ja bi sad prešla na vino. Mm-hmm. Ja uzmem tu flašu piva gde ti je ostalo malo piva i krenem da ti si sipam vino. I bi pila to? Ne bi. Mm-hmm. Znači, ja ako hoću da tebe ispoštujem, ja moram tu čašu da ispraznim, ti dam novu čašu za vino. Mm-hmm. E, problem je što je ono što je Hrist govorio, ne valja staro u novo sipati. Odnosno, mm-hmm. novo u staro sipati. Mm-hmm. E, zbog čega sam pričao o tome? Sad da pokušam da povežem, da poentiram. Čovjek kad je spreman, on te treba da se očisti svega onoga što je prebilo. A vidim, previše mladih ljudi ulazi sa ogromnim repovima prošlosti da. U neke nove stvari. I zagade novo. Zbog starog. Mm-hmm. E, podsjetila si mi, hvala ti na ovome, nikad nisam ovom pričao. Nikad, znači ovo je prvi put da pričam javno drago. O tome. Da. I zbog toga još uvijek te ideje ja u svojoj glavi slažem. I mislim da mi to ima smisla na kraju krajeva i ti ćeš mi reći, a i gledaoci će možda potvrditi, možda neće. E, ja sam bio tad spreman. Spreman mm-hmm. posle raznih ranijih ljubavnih neuspeha i brodoloma, spreman sam bio za nešto pravo. I ja sam moju ženu, Jelenu, 6 mjeseci čekao da odvedem na piće prvo. 6 mjeseci. Za tih 6 mjeseci šta smo mi radili? Upoznavali se, pričali. Mahom preko telefona. Da. Nije bilo SMS-a, nije bilo kucanja poruka. Da. Ja sam iz tih nekih mojih, da kažem, dobrih stvari koje sam slučajno ubo, krenuo kasnije da vadim, da kažem, principe koje učim mlade ljude. Mm-hmm. I tokom tih 6 mjeseci mi smo se upoznavali. Znači, glava na glavu, um na um. Da. I to je problem u današnjoj generaciji. Ti kad gledaš i biološki i ovako sociološki, psihološki, muškarac i žena, koja je muškarac, ovo žena. Oni treba prvo da se spoje ovako, da se upoznaju, pa onda i biološki, seksualno kad spavaju, ide usne na usne, grudi na grudi, stomak na stomak, pa tek onda ide spajanje, da kažem, do kraja. Mm. A problem u današnjem svetu jeste ovo. Oni se upoznaju ovako, obrnuto umjesto ovako. Da. Suprug, jasno. Ovo si fenomenalno rekao. Jel ima smisla? Ma kako, fenomenalno. Ovo je prvi put da govorim o ovome. Prvi put čujem ovako nešto. Da. Ovo poređenje, genijalno. Moram da kažem da sam do ovoga došao kroz razgovore sa mojim ocem Vasilijem, on je sjajan mm-hmm. otac ovom prilikom bi ga pozdravio, da sam u razgovoru s njim, on mi nekako dao inspiraciju mm-hmm. za ovu stvar. Tako je krenulo sa mnom i sjelom, upoznavanje. To je očigledno i njoj odgovaralo. Jeste.
Jeste, pa, ja sam se ljutio. Čekam 6 mjeseci. Ja sam se muški ljutio, iskreno. I bio sam čak par puta u fazonu, pa taj koga ti zezaš? Kao, ne možda pronađeš 6 mjeseci. Ali tako su se okolnosti potrefile, ja sam bio jako strpljiv i uporan, znao sam šta hoću i koga hoću. Mm-hmm. I hvala Bogu na svemu tome, jer sad mi je jasno da sam popustio pod raznoraznim iskušenjima, bilo ih je, da skrenem sa puta, možda se nikada ne bi sreli. Mm-hmm. E, to je sad jako važno da mi prepoznamo ono što nam Bog šalje, koga nam Bog šalje. Jer vrlo često mi tragamo okolo, a ne vidimo da je taj neko pored nas, da je tu. Tako da tu treba biti mudar. Da, fenomenalno. Mnogo lepa priča. Da. A reci mi, primetila sam to i jasno je, vernik si, baš si vernik. Kako si, je li Bog bio nekako od starta prisutan u tom životu ili si ga otkrio vremenom? Ja sam imao tu sreću, moja pokojna baka Ljiljana, majčina majka je bila pobožna jako. Mm-hmm. Mogu čak da kažem i religiozna, ako idemo po toj podeli koju je Vlada Tjerotić podelio, znači na verujuće, pobožne i religiozne. Ona je bila religiozna i ona me naučila prvoj molitvi, kako se molim. I razvila je u meni tu veru i kasnije sam ja, možda bio prelomni trenutak kada je bilo bombardovanje, 99. godine. Mm-hmm. Gdje sam ja, kada smo trčali iz stana u garažu, misleći da će nas to zaštititi, ne znajući da je tamo najopasnije mjesto, jer nismo imali sklonište, ali eto, kao ajde, i kako je detonacija udarila, bomba, detonacija je bila i zatrasa se cijela zgrada, ja sam tu prvi put žena mahinalno počeo se molim. Ne znam, to je taj strah, kažu, bez nevolje nema bogomolje. Tad sam počeo da kažem onako da se molim, ali sve vrijeme je Gospod bio tu uz mene i ja sam ga osjećao najviše u najtežim trenucima. Mm-hmm. I zapravo to je ono što sam shvatio, da je Gospod uvek tu, mi smo ti koji njemu okrećemo leđe. I on nas nikada neće juriti, kao što kaže Vladika Nikola, ali će nas sačekati. Mm-hmm. I to je to prelepo ustrojeno tom njegovom premudrošću, da u religiji nema magijskog. U kom smislu? Neće ništa magijski da se desi, sad ja se nešto tu molim ili sad će čarobno da mi se život popravi. Ne, Gospod ide do pola puta, od pola puta ideš ti. Mm. Ali on će uvijek biti tu, on nikada ne uzmiče, on je uvijek tu i čeka tebe. Ali ti treba da se pripremiš za to, da budeš spreman za njega, da očistiš tu svoju posudu od tog piva koje je uskislo, prokislo, da bi on sipao to svoje životvorno vino u tebe. Tako je. Tako da to je nešto što je meni postalo jasno baš u tim nekim najtežim životnim trenucima i ne bi bio ja ovdje, vjerujem da nije bilo Gospoda. Pa vidi se ta jedna smirenost koju sigurno dobijaš i preko vere. Post, mislim, sad smo u postu mnogo, ja kad sam otkrio post i kad sam otkrio te reči, ne znam čije su, kaže, ko posti dušu gosti. Jeste, ti se uzdržavaš se nekih stvari, ali dobiješ mnogo više od toga od čega se kao. Baš si govorio nešto, pravio si neku paralelu, nešto si govorio o hrani. Da. Pa, ja mislim i o treninzima. O treninzima, da, ja sam dugo bio posta, da, u toj, bio sam ja zaveden tom nekom, ajde, estetikom, mm-hmm. znaš, i misleći kao ja treba da imam mišiće, treba da ono, ali sam shvatio da tek kad sam počeo da postim koliko Gospod daje duhovnu silu. I da tim danima kad sam ja najviše postio, da sam, najbolje sam se osjećao, bio najmirniji, jer Gospod ti da ti nevjerojatnu nagradu za tvoj mali trud, jer moji trudovi, mislim, ja sam početnik u veri. Mm-hmm. Što kaže Miloš Vesin, ako postoji neka učionica gdje se učio o veri i da je prvi razred, ja čak nisam u učionici i ja sam negdje tu iza vrata stidljivo prisluškujem. E tako ja smatram sebe sada u ovom trenutku. Koliko tu treba da se tek zađe i koliko ima vrlinskih ljudi od mene. Ti meni kažeš da sam skroman, ja ne mislim da sam skroman, ja stvarno vidim sebe na taj način, iskreno. Jer sam se uvek opekao kad sam mislio o sebi da sam nešto posebno, verujem. Mm-hmm. I zato sad neću, ne želim, znači šta god mi neko kaže i ovako na Instagramu, zna da te zavede to kad te neko hvali. Yes. Ne, to nije moja, nije moja, jer to mi pomaže sa druge strane, znaš, ti znaš samo, pošto se baviš javnim nastupom i poslom, ima mnogo onih koji te kude, ima onih koji te hvali. Naravno, da. Ne želim da se vežem iz jednog za drugo. Bravo, treba u stvari osjećati isto. Tako je. Da. Da, možda ste u pravu. Kažeš jednima, da, možda ste u pravu, kažeš drugima i ja sam čist. A inače, sad si me podsjetio, odličan šlagvort. Ti si napisao na svom blogu, ili tako beše, pismo hejterima.
To je bilo onako jedno pročišćenje. Ti si tu baš katarza. Si jedna katarza. Mm. Pročitala sam to pismo, sa koliko si se ti samo onako... E, ali morao sam da isaspem sve u lice da, i da na kraju ali kažem... na divan da. Način, mislim, da. Ništa ti nikoga nisi vređao. A dobro, reci mi, šta te motivisalo? Mislim, i kako je došlo do tog pisma? Pa došlo je baš u tim godinama kada sam se ja lomio gde ću i kako ću, aha, kad sam bio na toj ustanovi, znaš, moj. I ovaj... I čuješ ti, mislim, ljudi, mala je Srbija, mali Beograd, šta glumi ovaj ludak, šta glumi budalo, šta se snima, izigrava ovaj... šta se blamira tamo na YouTube-u, kao je normalan, ono. Mm. I čuješ ti ovo, čuješ ono, znaš, ali to je ono kad ti imaš svoju viziju, kada veruješ u nju, to je ono što ja kažem, 3V koja su neophodna za uspeh, imaš viziju, imaš veru, imaš vežbu, bravo, odnosno rad, da. I moraš to nešto da vidiš, neko je mora da vidi ovu čašu. Mm. Kogod ljudi mu rekli da je lud, što je baš ovako, on je to video zamislio, onda je poverovao da je moguće, na kraju je stvorio. E tako je ta vizija od Boga data meni i vera, njegova pomoć mi pomogla, ali u tim trenucima su me bolele te reči. Mm-hmm. Dok nisam shvatio da su te reči moje gorivo. Je li bilo ono kao pročitaš pa ti skoči pritisak pa ono... Ma bilo je svega, znaš kako, postoji čak neko istraživanje da ti kada pročitaš jednu negativnu stvar i čuješ jednu negativnu stvar, treba ti sedam pozitivnih... Da bi to... A istina, da, mislim, da. Ja i razumijem zbog čega to možda biološki jer nas to čuva, je li tako? To je taj odbrani mehanizam, znaš... Yes. Traumatično mozak... je, traumatično je, prosto ti nije jasno kako neko... I zašto? Ko te ne zna uopšte, pazi, ne zna, a toliko te strasno mrzi. Da. Nije ti jasno uopšte, ne razumeš. Bila mi je predivna gošća Sara Bero, ne znam da li znaš za ovaj gospođu, to je divna jedna, zaista majka hrabrost, žena koja ima dve devojčice sa Downovim sindromom i veliki je borac i humanitarac i napravila je revoluciju u regionu, sjajna jedna žena, baš ovaj, izuzetna. Pa sad, pazi ti kad toj ženi, njenim devojčicama, upućuju, ona je sama govorila u emisiji, ko ti čuva te bull terijere kad nisi kod kuće, šta će ti kosa kad rađaš defekte i tako dalje. Ti veruješ da su ljudi spremni da izgovore takve stvari? A onda u jednom trenutku, evo, na primjer, ja došla sam do toga da zaista, u stvari, stvarno ne treba bre uopšte poklanjati pažnju. Baš tako. Zaista. Ne, jednostavno, kao da ne postoje. Znaš zašto? Zato što su, i ti si lepo u tom pismu isto to provalio, u suštini onaj dobri deo nas, ovi neki fini ljudi gube zbog njih. Razumeš? Ti neki fini, dobri ljudi gube nas zbog njih. Ako im poverujemo. Da, tako je. Da. Ako im poverujemo. Ima jedna rečenica, ne znam čije, ali mi se mnogo dopala. Kad te neko uvredi, kad te neko tako povredi, bez, razlikujemo konstruktivnu i destruktivnu kritiku, ali tako, kritika naravno, je dobra, ako ja je konstruktivno obožavam. Tako je. Ako si mi pravi prijatelj, reći ćeš mi je Žana, vidi, učinilo mi se to i to, razumeš, lepo kažeš i... Bez vređanja, da. Ali kad su u pitanju te destruktivne kritike, taj hejt, ta mržnja, ajde, kažu mržnja, ajde, da. Na našem. Ima ta rečenica, kaže, kad te neko tako iz mržnje uvredi, samo mu kaže, šta te to toliko boli u tebi, pa si mislio će prođe ako mene povrediš. Bravo. Yes. Jer te ljude mnogo nešto boli. Da. Ja vidim tačno po tim komentarima, ja snimim jedno, ja kažem jedno, mm-hmm. imaš 50 različitih reakcija. Pa nije do mene, nego do tih 50 različitih ljudi, je li tako? To su njihove reakcije, to su njihove traume, to su njihovi triggeri, odnosno okidači, i to bi trebalo da bude njihov znak za rad na sebi. Da. Šta je to mene iziritiralo? Da ja tako reagujem. Koji deo sebe ja vidim u Dušanu? Bravo. Pa me nervira. E, ali to je taj put hrabrih. To su projekcije. Te, apsolutno. Znaš. Mislim, mi u psihologiji znamo to. Pa jest. Imaš situaciju, jednostavno, nekome ličiš na osobu koja ga je povredila. Tako je. I u startu te ono, što bi rekli Hrvati, hejta. Tako. Ne možeš te vidi očima, razumeš. Ali mogu ti reći jednu stvar, ima dosta bre i frustriranih muškaraca. Ima. To sam primetila. Mene ženturače, ja i tako nazivam, dobijam hejt od ženturača, nikad od onako lepih, kvalitetnih, super osoba, ne, nego onako od ženturača, isfrustriranih i nesigurnih muškaraca.
Zašto je to tako? Zašto su ti muškarci tako nesigurni? Evo, pitam tebe kao muškarca. Pa to je... Zašto vređaju žene? Zašto ostavljaju gnusne komentare? Konkretno pitam za muškarce. Pa zato što su propustili da se suoče sa sobom i svojim slabostima i tih slabosti naprave nešto vredno. Znaš, jer svako od nas je pozvan na to, verovatno bih i ja postao takav da sam nastavio onim putem koji sam išao. To je taj put slabosti, znaš. Ko je beše rekao, čija je to pesma? Dve predavnom staze stoje, jedna s cvećem, druga s trnjem. Gvozdene su noge moje. Koliko rečenica. Idem trnje da se vrnem. Ja ostavljam staze cvetne kojima je noga meka, nek pod cveću žene gaze, a trnje za čoveka. Da li je to bio Dučić, ne mogu da se setim, ali ta pesma liči na njega. Je meni jako, jako važna zbog tog muškog puta, je li tako? Da. Naš put muški jeste put odgovornosti. Ja volim to da kažem uvek alo. Apsolutna lična odgovornost, ta kovanica koja je meni promenjala život, jer kad god sam shvatio da krivim drugi, uvek sam samo sebi rekao, alo Dušane, preuzmi apsolutnu ličnu odgovornost, jer ako budeš preuzio odgovornost, dešava se nešto fenomenalno, nemaš više koga da kriviš. Bravo. I onda ti nije kriv ni jedan muškarac, ni jedna žena. A drugo, mislim, kad si pitala za te muškarce, to bi trebalo da bude njihov najveći poziv da kažu, ej stani, ajde radi na sebi. Koliko me je žena odbilo i zbog čega? Nisu, nemoguće su sve te žene krive. I postoji razlog što je to tako. Da. Nemoguće da su krive te žene. Da. Ajde vidimo šta je to u meni. Je li tako? Ja sam mogu da imam i dalje 155 kila i da budem kiva na sve lepe žene koje me odbije. Pa nisu ne krive. Stane tu žene, ti treba sebe da dovedeš u red. Je li tako? E, ali to je taj put odgovornosti koji je teško preuzeti. Mnogo je lakše ići kriviti drugi. Mnogo je lakše upirati prstom. A zaboravim da su tri prsta okrenuta ka meni. Da. Zbog toga ja toliko volim da pričam o odgovornosti, zbog toga mislim da muškarcima danas je neophodna ta odgovornost. Zato mislim da je Jordan Peterson fenomenalni postao toliko genijalan, popularan, jer je on baš govorio, ok, čovječe, ceo svet priča prava privilegije, kakva prava bez odgovornosti? Treba nam odgovornost. Čekaj bre, šta je tu do mene? Ne ko je kriv zbog čega se ja osjećam ovako. I tu uvek dođemo do one fenomenalne definicije slobode od Aleksandra Solženjicina. Ja nikad nisam čuo pre i posle genijalniju definiciju slobode. Kaže, sloboda, šta je sloboda? To nije neka razularanost, to je moć samoograničenja sebe zarad dobra onog drugoga. Se misli? Samoograničenje sebe. Samoograničenje. E tu dolazimo do posta. Ja sam slobodan zato što sam sebe ograničio. Slobodan sam jer nisam u grehu. To je taj Hristov jaram je blag i lagan upravo zbog toga. E mi to ne kapiramo. I mislimo, ja sam slobodan ako ja radim što hoću. Opijam se, drogiram se, spavam s kim hoću. Što je jako opasno. Ja sam tada rob grehu. To je jako opasno, naravno. Mislim, da ne pričamo što to radi duši. Da. Ali to je ono što je, mislim, da je ovoj generaciji danas svima nama mnogo više potrebno. A do toga nam može pomoći, odnosno do toga nas dovodi Bog. I samokontrola isto, koja je ubitačno važna. Nema muškarca, uspešno muškarca bi samokontrole. Za mene muškarac bi samokontrole, nije muškarca. Nikako. Iskreno ti kažem. Ma kakvi. To je za nas muški jako bitno. Ali bre, umjesto da bude zaštitnik, da bude, kako da kažem, neću sad bajke, vitezovi, princeze i tako dalje. Muškarac, po meni, izvini, treba da bude zaštitnik svoje žene. I da se dopunjuju. Razumeš? Tako. Ona da mu bude podrška i da treba da bude zaštitnik, bre, a ne pesnicom u glavu. O nasilju da ne govori. Tu nema ljubavi. Znaš, da podelim s tobom još jednu kovanicu, baš me interesuje tvoje mišljenje, spremam neki program, pa sad sam u tim ja pravo da ti kažem, očekujem knjigu od tebe. Da će Bog. Ja očekujem zaista knjigu. Da ti toliko imaš briljantnih tih svojih rečenica da... Zrelo je, što bi se rekao. Misliš? Da. Epa, hvala. Mada ovo zrelo je asocijacija na politiku, to mi nije bila namera. Šta bi trebalo svakoj ženi da bude pokazatelj da je muškarac nju izabrao? Takozvani poz. Šta je poz? P-O-Z. Da. P kao predstavljanje. U kom smislu? Kad te muškarac predstavi nekome, drugarima, porodici, to znači da je on ozbiljno u vezi tebe. Dok on govori, moja drugarica, poznanica, ali tako, tu nešto. Znači, ovo je moja devojka, ako te zapljune ili stavi ruku, šapu preko tebe, znači da te on gleda prisvaja, bravo. Bravo, znači, da. P. O. Obezbeđivanje. Znači, da on obezbeđuje, da se stara o tebi, da ti pomaže, da želi da ti obezbedi ono što je pre bilo da odlazi u love, ali tako? Tako je, da. Tako? Dok to ne radi, nije ozbiljen. I z zaštita. Ovo što si upravo rekao. Što sam rekao, Čipoz. Da. P,
predstavljanje, obezbeđivanje, zaštita. Kada se sklope ta tri slova, je li tako, tri reči, onda si sigurnija da, da te muškarac ozbiljno doživljava i gleda. Mm-hmm. Do tada nisi baš sigurna. Ili ima smisla? Kako da nema, ali ne, sad me navodiš na razmišljanje za red flags, znaš, čuveni red flags. Šta bi on, znači sve što je kontra od toga je red flag, ili tako? Šta je, ajde, molim te, reci mi, jako će biti interesantno ove ženama, devojkama, šta, koji su ti red flagovi na koje treba da obrate pažnju žene? Ima opasnih prevaranata, da ti kažem, opasnih. Namazanih svim bojama. Ima. Ja volim da, da, da kažem svima, ne samo ženama, nego i muškarcima, na tim prvim sastancima, sa kakvom namerom ulaziš u njih. Znači, to je ono što mi u pravoslavnom hrišćanstvu kažemo nastrojenje srca. Kakvo ti je nastrojenje srca? Znači, ako ja ulazim sa tobom u sastanak sa željom da te upoznam, drugačije ću da se postavim i ponašam, tako, nego sa željom da te ja impresioniram, odvedem u krevet i nešto slično. Je li tako? Znači, ja ako dolazim na sastanak da te upoznam, ja ću s tobom pričati, ja ću tebe slušati. Ja ću se truditi ne da budem interesantna, nego zainteresovan. Što znači da, čekaj, imam dva uha, a jedna usta. Ne, ali ima i oni koji su kao zainteresovani, Bog zna kako, za priču, pa ručica i krevet. Ručica i krevet? Ne mora ako ni krevet, može to let. Čekaj, čekaj. Mislim, krevet je već ona, sofisticiran. Ako mu ona dozvoli. Ako mu ona dozvoli. Znači, pazi, tu ja kažem svakoj ženi. Da bih te on... Da bi uzeo tvoj broj telefona, treba mu tvoja dozvola. Da bi te on izveo na piće, treba mu tvoja dozvola. Da bi te on uzeo za ruku, treba mu tvoja dozvola. Da bi te on poljubio, treba mu tvoja dozvola. Da bi spavao s tobom, treba mu tvoja. Znači, bez tvoje dozvole se ne dešava ništa. Ženo, shvati to. Da li će shvatiti, majko? Pa na njima je, jel tako? Šta hoće ona? E, zbog toga ja uvijek kad god mi klijent dođe, ja prvo pitam, šta želiš? Da. Ne znam. Hoćeš li vezu, hoćeš li zabavu, hoćeš li šta što hoćeš, mislim. Govorio Zoran Milivović, koji film hoćeš, ali tako? Znači, ti prvo pišeš scenariju, pa onda biraš glumca, ne obrnuto. Da. Znači, ti prvo napišeš scenariju. Ako hoćeš da živiš neki akcioni thriller sa primesama porno filma, izvoli. Ali, znaš šta je... Ako hoćeš neku porodičnu, ili tako, priču... Jest. Dušane, ali ovaj, trend je, su emoji, vatrice, čuda ludila, više... Više, razumeš, ljude mrzi da govore, pa šalju nekakve tupave emoji koji su, dobro, možda su nama tupavi, ali njima sve se nekako svelo na digest varijantu seksa. Razumeš, znači tu nema više to što ti kažeš upoznavanje, mam kakve bre fotke tamo vamo i opsasa. Prosto surovo je vreme. Znaš, jeste surovo vreme, ali pazi. Ti si malo romantičan, da ti jesam, kažeš. Ja sam i to ja sam je jako veliki lepo. To, zato sam ja rekla na početku emisije, to je raritet danas. Zato sam rekla da ovakvih muškaraca nema. Je, ali vidi, ja... Jer vatrice, patlidžani... Pa mislim, da se slažeš. Pošalje vatricu i rešio stvar. Ova patlidžani... E, a zato sam ja u jednoj emisiji rekao da mislim da je danas najbolje vreme za zaboravljanje. I papričice. I papričice toga je. Papričice. Da. Znaš kako, mislim, od toga sam u jednoj emisiji rekao da mislim da je danas najbolje vreme za zaboravljanje. Zašto? Upravo najbolje. Najbolje. Upravo zbog toga što je većina ljudi su takvi. Sad ti danas... Ako uspeš da naučiš jednu pesmu, ako uspeš da budeš malo romantičniji, ako uspeš da s njom pričaš, da je slušaš, da imaš prosto proširenu rečenicu, da kažeš, ej, vidi, ajde da se ne kuckamo, ajde da pričamo. Ti se automatski izdvajaš iznad prosjeka. Tako je. Znači, ti se level upuješ, po znacima navada, u odnosu na onog peru koji će da je pošalje ili kada vidi, kaže, mačko, može Instagram, slatka si. Da. Aj šibni fotku. Da. E, a drugo i ona s druge strane, treba da ima svoj standard. Kaže, ne, ja ne šibam fotku. Ja nisam od tih, idi dalje. Da. Tako da ima i danas postoji... To su bre arhive, ja kapiram da ti ljudi imaju arhive bre nekakvih silnih devojaka, mislim, možda ima i devojaka koji imaju frajere, otkud znam, da je toga u manjem procentu, moram priznati, ali to su... Vrlo onako pričice, znaš. Ima svega. Ali opet, da li tebe neke žene obsedaju, moram ovako da pitam. Da li dobijaš od obožavateljki? Pa znaju da sam oženjen, znaš. O, bez obzira, to ne sprečava. Ne, pa mislim, znaju da sam oženjen, drugo što ja u komunikaciji, kad ne daš prostora, to onda si zaštićen.
Znaš, to da. Ne ide naša odgovornost. Mislim, ili pokušavaju, ono, tipa DM i tako dalje. Kapiram da da. Pa da, nestašice ali kad nema jajco, izvini. Kad nema odgovora, onda naravno, naš, nema. Naravno, naravno. E, to je prava stvar. Znači, zid. Pa da. Jednostavno zid. Jel, to je naša lična odgovor. Jer vernost je pitanje odluke u suštini. Apsolutno. To je pitanje odluke. Pazi, ti dok ideš ulicom, koliko može devojaka, jeli, i meni muškaraca da se dopadne, ili tako? Baš tako. To je pitanje odluke. Uvek su tu izbori, uvek su tu mogućnosti, ali da li ćeš ti da kreneš ka tim izborima i da je upražnjavaš, to je nešto drugo. Da. Znaš, i tu treba svako od nas da ovaj, pre svega bude veran sebi. Da. To su opet standardi. Da. Neću da izdam sebe. Da. Drugo, ja moram da dam odgovor Bogu. Ja sam odgovoran, ta reč odgovornosti je prelepa, šta znači odgovarati, biti spreman da daš odgovor, ako mene pitaš prvo Bogu. Neću li budeš u grehu? Neću. A reci mi, da li ti se obraćaju osobe koje žele da spasavaju veze? Da. Ili ih ima dosta i brakove? Ali? Ima, mislim, ja najviše volim kad mi se neko obrati pre nego što je nastao problem. Mm-hmm. Imao sam par slučajeva, stvarno oduševio sam se da su mladi ljudi došli i kažu dušno, mi hoćemo da radimo na našoj vezi. Sjajno. Da, divno. To je pravi trenutak. Da. A nekada kada se već nešto desi, kada već taj most koji povezuje dvoje ljudi bude narušen. I tu dolazimo do te prevencije koja je ključna za sve nas. Mm-hmm. Ali tako, hoću li ja da perem zube svakoga dana 30 sekundi ili ću čekam da mi poispade? Da. E, za meni pranje zuba sa komunikacijom u vezi sa odnosom između dvojih ljudi. I kako to ide, mislim, ili su te seanse, pretpostavljam, uspešne, ili zavisi se od njihove volje. Od njih, tako, mislim, znaš, da. Ja dam ono što maksimum, je do mene. Maksimum, da. Znaš, ali i druga strana, to je zajednički da. Put, rad na sebi uvijek zajednički put. Naravno, evo prilike da kažemo ljudima, ja sad ne znam da li ti primaš ljude ili radite preko Skype-a. I jedno i drugo. Imam radiš ja, da, i jedno i drugo, jel da? Da. Te konsultacije i... Tako je. Da, i uspevaš da se organizuješ jer kapiram da ima mnogo ljudi u problemu. Pa, iskreno, odbijam ljude. Postoji, da. I postoji velika lista čekanja. Ovaj, da. Zbog toga sam i to mi hvala ti na ovom, sad si mi podsjetila. To je bio glavni razlog, nisam o tome pričao javno, spremam se da napravim jedan live. Ovaj, upravo zbog toga što ima previše potražnje, a ja ne postoji više mene, jer da. Tako ne mogu da dam više, htio sam napraviti neki program baš za te ljubavne stvari koje će moći da pomogne većem broju ljudi. Zbog toga smo organizovali prodavanje pre nedelju dana, a jednostavno pričamo o nekim zdravim stvarima. Mislim da je neophodno danas da pričamo o tome. No kako da ne, ljudi bre su očajni, vape, zato je sjajno što postojiš i ja stvarno uopšte se nisam šalila ovo za knjigu. Ja zaista očekujem knjigu, očekujem mnogo toga od tebe. Imaćeš piće od moje žene zbog ovoga, pošto me... Jel se ona slaže ona sam? Ona ne da me se slaže, pa, da mu kaže, Dušane Blagoviću, koliko je prošlo godina, još nisi napisao knjigu. Ne, stvarno, šta da... čekaš, Dušane? Šta čekaš? E, hvala ti na ovome, iako se, znaš, deo mene se buni, kao, ali to je onaj loši i slabiji deo. A čekaj, ajde, zašto sad? Kao, treba sesti, pa treba, ajde sad nemam, da to raščivijamo. Nemam opravdanja. Da. Stvarno nema predanja i apsolutno si u pravu i prihvatam odgovornost i daću sve od sebe da to uradim. Ja bih zaista volela, ja bih volela da, pravo da ti kažem, dosta mi je opala koncentracija, malo pre smo pre emisije razgovarali kako smo zavisnici od interneta i ti si sam rekao, ja otvoreno kažem, neću da lažem narod. Žao mi je što mi je opala koncentracija za knjigu, ali tvoju knjigu bih pročitala. E, jer volim pametne ljude. Dušane Blagoviću, bila mi čast što si bio u mojoj emisiji, u podcastu, ulepšo si mi ga, pravo da ti kažem. Srećan sam što vidim jednog takvog sjajnog čoveka, muškarca u pravom smislu, i znam da će gledaoci super reagovati i mislim da smo ovde rekli neke stvari koje mogu da budu na korist ljudima. To je suština cele priče. Ja mislim da jesmo, hvala ti puno na pozivu i nadam se da ćemo se još vidjeti. Kako da ne, kako da ne. Ljubi sve kod kuće. Hvala ti. Ovo je bio Dušan Blagojević, a mi se gledamo u sledećoj inspiraciji. Budite mi dobro.